učiteljima i nastavnicima da vas uče uvek svemu dobrom, a vi da budete poslušna deca, deca Svetoga Save, i da Gospod Bog i Sveti Sava podari svakog dobra, da odrastate u miru, u lepom životu koji prestoji pred vama svima. I da vas svemu dobrom nauče, a vi da ih poštujete i slušate, vaše učitelje. Važno. Važno. Svako dobro. Sveta slava profesorima, naravno i svima.